Dobro jutro ljudi, dobrodošli na moj kanal. Danas je subota i ja se sada spremam, idem kod mojih na doručak i posle idemo mama i ja zajedno kod frizera. Mama ima da farba koren, a ja želim da izađem iz ove boje. Inače, skoro smo radili ove pramenove i farbala sam se, međutim, nešto mi je otišlo na mnogo svetlo, narandžasto i čim krene ovako da se ispira, mene to užasava, tako da želim da se vratim baš u neku čokoladnu boju, da vidimo da li ćemo danas uspeti. No, međutim, pre 2 dana sam radila tretman lica, čišćenje i dermapen i zbog toga i dalje imam ovako ove male sitne fleke, ne znam koliko možete da vidite od čišćenja i još sam blago crvena. Tako da ćemo danas imati jednu veoma jednostavnu jutarnju rutinu i pokazat ću vam kako ona izgleda. Prvo i osnovno sklanjamo kosu sa lica i sad kreće umivanje. Koristit ćemo ovu Calendula umivalicu od Kiehl's. Ona je jako nežna i blaga, a lepo čisti. Umili smo lice sa umivalicom i sad prelazimo na sljedeći korak. To će biti ovaj mist kao Dalijev. I sad čekamo da on upije. Za to vreme ćemo oprati zube. Sada ću da koristim Curaprox četkicu i ovu Marvis pastu za zube. Nju sam kupila bila u salonu, imam još vrlo malo, pa hajde da je potrošim. Potrošila sam i onu Curaprox, ali da ne načinjem novu, hajde prvo da potrošimo ovu što je već načeta. Sljedeći korak će biti serum, u pitanju ove vitamin C od Sunday Riley, međutim nisam nešto oduševljena ovim vitaminom C, više mi se dopada onaj Kiehl's što uvek koristim, nego sam htjela da promenim, da probam nešto drugo i ajde sad da potrošim do kraja kad sam već kupila, a nije uopšte jeftin, tako da vratit će se onom Kiehl'sovom čim ga potrošim. I sada ću vam pokazati faktor sa onim bronzanim kapima da vidite kako ja to koristim, o kojima sam vam uvek govorila. Oba proizvoda je potrebno prolmućkati. Sad ja stavim to ovako na dlan, pa stavim ove kapi. To na dlanu izgleda ovako. Sad kreće magija. Znači, promešate ovako, dobijete ovakve dlanove i namažete lice. I onda izgledate ovako. Plakar mi još nije gotov, ja da čekam da se uradi ovde vrata. To su moralo i ovde da ide nov plakar. Ova vrata su morala da se skidaju zato što smo radili podove i to je bio proces. A sad ćemo vidjeti šta ćemo da uvučemo. Gde si, sine? Molim, ljubavi. Šta si radio tamo? Šta? Mi 60 Helenke, imamo ih sigurno 2 godine. Uzet ćemo Mi 60 ovu crnu dužu majicu, zato što su oni dani, bit ćemo sve u crnu. I uzet ćemo ovaj Zara sako koji je kupljen prošle godine isto. Sada ću da vam pokažem ono dovršeno brzinsko spremanje. Ovaj tint za obrve. Samo ih ovako začešljam. Pokazivala sam vam već, to je od Too Faced-a. Da malo boje i popuni malo obrve. Ništa spektakularno. Sad se umazala, samo se očistite ovako. Da, ne vidiš se uopšte kad tako kao prolaziš.
I to izgleda ovako. Ne znam zašto je toliko svetlije na kameri nego uživo. Međutim, prelepa boja trešnje. Šta je, Cicu? Kako si mi tako sladak? I preko ćemo da stavimo Fenty sjaj. S kim to mama priča? Šta to mama radi? Ajde čarapice da obuješ. To izgleda na kraju sve ovako. Nikolina jutarnja rutina samo opere zube. Što se tiče parfema, stavit ću ovaj Patchouli Boucheron parfem. Prelep je. Tako. Mnogo ćemo ga staviti. A za kosu ovaj Gizu, ali limitirana nova kolekcija. Miriše iskreno mnogo bolje nego ona originalna. Iako idem kod frizera, ne vezi. Malo onako kosu. I to bi bilo to. Šta kukaš, ideš po dedu, bre, babu, čoveče. Baba! Da, ne ideš u vrtić. Ne. Da, deda i baba, ajde. Ne. Ajde da očistimo nosić i idemo. I što se tiče nakita, imam ove dve minđušice koje uvek skidam i ove ogrlice. Ali dodat ćemo ovde na prvu ovu rupicu, sad ću vam pokazati koje. Stavit ćemo ove. 3 različite boje zlata iz babiće sove konkretno. Ne znam koliko možete vidjeti kako je svetlo ovdje. Mama, za koliko si gotovo? Pa evo samo da stavim još ovu jednu minđušu, obučem sako i krećem. Idemo, čekamo te to. Dodala sam i kaput i sad da vidimo šta da obujem. Ja mislim da bih možda ove crne Martinke. Što? Gdje ideš? Ne. Gdje? Ne. Kod babe? Ajde, pokaži put. Ne. Kod koga ideš? Kod koga ideš? Nećeš da pričaš za kameru, dobro? Gdje ideš? Baba. Pa gdje ideš? Ovo je nešto najlepše na svijetu, lukumice. Pišite mi u komentarima da li znate šta su lukumice i da li ste ih probali. Keko! Odmah zadaješ zadatak, dedi. Kakva je bila utakmica? Nije utakmica baba, nego termin fudbalski. Pa termin, ko Da pobedio. provociraj me, baba. Hoće malo čajna, ne? Nemam pojma. A imaš i masline, kad si uzela to? To moj zot, možda. Evo, samo što je spremila doručak, kuhinja, ko pod konac. Cakli se. Da donesem dašku da To je domaćica. pati ovaj mat. Ajde. Tvoj Znaš tata ne kako radi? govori istinu. Milena, ovako Ajde. radi. S ramenima. Ajde. Koliko? Ovo je pre 10 godina, tačno. Kad smo bili na Zakintas. Nikola, kako beš Pa mi ideš? spavao muž na stanicu autobusku. Za bolje nije. Pa vidi ovaj moj styling, molim. A? Hvala, hvala. Da vidim. Ovo ti skupljen. Šta hvali tvom stylingu, izvini. Pa šta to radiš, Milena? Viš kakva si mi Šta kao radi? glumica. A šta to radi sad? Pa gledam ove slike. Evo ovde sa tatom. Jao, kakvi smo ovde. vidi. Na Zakinta su. Malo sam i šešir, tad mi je tata kupio neki. Zbog sunca. Tata široko. Zakinta čovječe pre 10... Muštrali kako su te. Vidi taj styling pre 10 Sad daj godina. muš. Da. Ovaj, sve zadovoljstvo. Njega uvek neko muštra. Bilo lepo na Zakintas. Pa mi žarica mu kaže, pa salvete skupljaju devojčice. Ima salvete koje skupljaju i muškarci, možda niste znali. I sad spremo, ja ću da napravim nešto što nikad nisam pravio. Inače ja ne radim u kuhinji. Kaže, lubenica na žaru,
Ali pazi, lubence na žaru. I kad su čitala, ova kaže, kakva lubence na žaru, šta će da ostane od lubence pored? Košvica. To mi je rekla jedna moja sestra, kaže da je oduševljena i sad posovi, a znaš ti šov. Katastrofa. Niko ništa nije mogu da je. Niko ništa nije jeo, a ovakvim stavio tanjir testenina. Ajde mi grozno i da pogledam. Ona kaže, ja nisam ovo jedna prvom. Bez prestanka. Koga zna, zna obsesiju. Ova ne treba ti. Ovaj, odlično. Izvini, Ovaj, isto sam. Papina kolekcija. Fema i ovo sljedeće ja želim da probam ovaj serum. Sam koristila kod nje 1-2 puta kad sam spavala. Odličan. Odličan, tako da moram da ga probam. Ćao se. ona priča za kameru. Stižemo. Mama, boja je prelepa. Jeste, hvala. Molim. Evo i moja. Presvukla sam se, krenuli smo na ručak, međutim ispalili smo se. Ovdje u kafanici u Košnjaku sve je puno. Samo da vam pokažem što sam obukla, ovo sam već pokazala u jednom od videa. Weekend Max Mara, polo, off-white i Balenciaga. Gde se naočare za sunce. Ljudi, došli smo na kraju do Rubina u Košnjaku, pogled je fantastičan. Ne, dobro, tako. Kako mjesto si nam našao, Altive. Sve je puno, ali to je kad rade veze. Wow, kakvi ste mi. Mama, kakva boja kose nova. Meni se obiđe. Može. Mene. Slikaj ga sam. Mnogo je. Ajde, slikamo. Ajde, živjeli. Svako svoje pićenci. Kakav je, ne sviđa ti se? Zašto ne voliš orah? Ja volim. Slikao da umak, da. Imam. Stigla čorbica, krojica. Mnogo mi se sviđa moja nova boja kose. Sad bi onda se igra sa njim. Pa nek se ide. Neka ga nek se ide. Bijed sam zaspao, mi malo da prošetamo po gradu. Danas na Zelenjaku i sad idemo do Kneza. Mama i ja šetamo i svratimo do Max Mare. Uzeli smo mnogo lepe pantalone pa ćemo pokazati kakve su kad dođemo kući. Stigli smo kući. To bi bilo to od današnjeg dana. Sada ću da pravim večeru. Da spremam Filipa za kupanje. Da li neko ima nešto da doda? Osim da su nam boje kose mnogo lepe. Ako ste tu negde na brdu Čukarici, Heristokratija, frizerski salon, sve preporuke što bi Filip pokazao ovako. Hvala što ste gledali. I pratite nas. I pratite nas, evo kaže baba, pratite nas. Neću vam pokazati sad što sam uzela u Max Mari, zato što želim da snimim poseban video gdje će biti neki mini haul, tako da to ćemo se čuvati za taj video. Tako da ako vas zanima, gledat ćete. Hvala što ste gledali. Možete me dodati na Instagramu, Milena Krčmarević. Lajkujte, šerujte, prijavite se. I čao. Tata već prevrućio oči.